pilotu, bit ćemo na usluzi institucijama da se poboljša bezbednosna situacija u pilotu oko migranata koji zbog događaja koji se desio u subotu na nedelju. Pre svega hteo bih da se zahvalim momcima koji su sprečili teži incident i želim im što brže ozdravljenje. Znati sami da je pilot preplavljen migrantima, da je bezbednosna situacija vrlo rizična, da se naši građani ne osjećaju bezbedno. Gde je preplavljen njima, djeca imaju strah od odlaska u školu i nisu ove nikakve ksenofobne izjave, niti mi želimo da propagiramo ksenofobiju, već da u saradnji sa institucijama, znači da i pomognemo u suzbijanju daljih incidenata i ne da je Bože nekih tragičnih događaja. Imat ćemo patrole, napravili smo Telegram grupu Narodne patrole Pirot, svi na Telegramu koji tu imaju tu aplikaciju mogu da se dodaju. Tu ćemo da razmenjujemo informacije, da budemo upoznati sa događajima i naravno da se alarmira Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Policijska uprava Pirot, da dođu i da reaguju na pravi način da bi se sprečili dalje incidenti. Pokret je u suštini globalan, znači to je na teritoriji cele Srbije, tako da nas ima dovoljno. Mi ćemo da, znači ako oni imaju neka, da kažem, vulgarna ponašanja, ako su bahati, ako se ponašaju ne u skladu sa zakonom, da se upozore, a ako oni nastave to, da se alarmira pripadnici policijske uprave Pirot, da dođu, da ih ili uhapse, ili privedu, ili na razgovor i da ih pomere sa toga mesta. Jer i sami znate da se dešavaju da velike grupe i to ljudima izaziva strah i nelagodno se osjećaju.